12. aprila stigao dopis iz vlade Republike Srbije koja je sve te mere relaksirala, odnosno rekla nije obavezno nošenje maske u zdravstvenim ustanovama, ne mora da se zabranjuju posete u bolnicama. I stvarno u tom periodu negde do kraja maja i u junu smo imali nulte izveštaje, da kažem, nije bilo registrovanih slučajeva u Pirotskom okrugu, ali već od tog nekog perioda, krajem maja, početkom juna, se pojavljuje u Republici Srbiji dnevno, nedeljno, od 500-600 testiranih, skoro 90 pozitivnih, lapsus. Znači, i kod nas u Pirotskom okrugu se registruje negde od početka jula, da kažem 10-15, iz dana u dan se registruju pozitivni. Ima toga da se i nije testiralo, znači, domovi zdravlja u okrugu imaju antigene testove, imaju pravo da testiraju PCR testom ukoliko sumnjaju, ali mali broj se testira kad se postavi sumnja na COVID, ako se isključi ostalo, ali eventualno ako je neko putovao ili ima još 2-3 člana iz jedne iste porodice, najverovatnije da se radi o COVID-u, tako smo i dobili podatke na osnovu godišta i istih prezimena da se iz jedne porodice registruju slučaj da pozitivni i da eto ta brojka iz dana u dan postepeno raste. Krajem aprila smo mi ukinuli COVID ambulantu i Dom zdravlja je u toku ove nedelje u kontaktu i konsultacijama sa epidemiolozima i sa epidemiološkom situacijom prilagodio već u domovima zdravlja, trebalo je da dobijete i vi obaveštenje, ne znam da li ste dobili. Preporuka je da hronični bolesnici i oni sa smanjenim imunitetom počnu praktično sebe da štite ako idu u zdravstvene ustanove, da stavljaju maske i da se što kraće zadržavaju. Preporuka je i da izabrani lekari, znači kod sumnje na akutnu respiratornu infekciju i Dom zdravlja obezbedi prostor za izolaciju pre prijema, znači da se ti pacijenti od akutnih respiratornih ne mešaju sa ostalim pacijentima, sa patologijom, a naša je sugestija da se obezbedi poseban ulaz u svakoj toj ambulanti. U domovima zdravlja u okrugu je to izvodljivo negde, ali u Domu zdravlja Pirota koji ima poseban bočni ulaz koji će obezbediti za ulaz samo akutnih respiratornih, ali o tome će već Dom zdravlja vas obavestiti, doneti reorganizaciju. Ono što je značajno, znači da nemamo hospitalizovane slučajeve i nemamo sa teškom kliničkom slikom, mali je broj pozitivnih još uvek i sa lakšom kliničkom slikom, čak od lakšu od gripa i od ostalih respiratornih. Da li ćete uputiti preporuku možda lekarima da malo više testiraju ljude, odnosno da taj obuhvat testiranja malo povećaju? Upravo smo mi u redovno, dnevno, nedeljno dobijamo izveštaje od njih i stalno im dostavljamo mailove gde su u obavezi da nam nedeljno izveštavaju i sve ukoliko na nivou Republike se donesu neke mere, odmah će ih primeniti. Za sada nema ništa, ali oprez, ja kažem, kod hroničara, kod smanjenog imuniteta, kod akutno bolesnih, da se ipak štite, da stave masku, to je još uvek na, da kažem, odluka je na pacijentu, da li će da stavi ili neće i da se to ubrza pregled, da se ne zadržavaju dugo u čekovnicama i tako.